Poštovani, dobrodošli na moj astrološki kanal. Ispred mene su vesti od nedavnog gostovanja Lune, gde glase, odbacili su me zbog ponašanja. Luna Đagani prvi put nakon 5 godina otvorila dušu u paklu, kroz koje je prošla posle zadruge 1. Luna ovo me nikada nije govorila. Danas uživa u skladnom braku sa Markom Miljkovićem, sa kojim ima čerkicu Miju, a iza nje je jako turbulentan period života. Luna je gostovala u jednoj emisiji i kada je pokrenuta tema prijateljstva, ona je sa tugom priznala da je ta njena bolna tačka, jer se posle zadruge sve promenilo. Da, nažalost, ja nemam takvo iskustvo. Sećam se kada sam ulazila u prvu sezonu zadruge, društvo mi je napravilo ispraćaj u reality. Njih je bilo 10. Kad sam izašla, bilo ih je samo 2. To je tužno. Ostali se više nikada nisu javili. Razlog je bio to moje ponašanje. Nisu to očekivali od mene, priznala je Luna za Grand Online, pa dodala: Znaš, oni su nevini ljudi. To mi je škakljiva tema. To jest, da, ili to im je, ili to mi je škakljiva tema ovih dana, jer sam se skorije razočarala u neke svoje bliske ljude. Ne mogu to da stvarim i progutam. Sad kad imam dete, drugačiji su mi fokusi. Ako ne umeju da ispoštuju nama važne datume, nema tu šta da se traži. Radije ću da imam jednog prijatelja, a da bude tu, ističe iskreno Luna. Da podsetim, ja, kada sam počela tumačiti zadrugu, bilo je sa Lunom, koja je bila tada jedna od najomraženijih osoba u Srbiji. Stoga, ne komentarišite nešto ako ne znate. Bilo je to strašno vreme, ljudi nekad mogu da zapadnu u neke situacije, ali Bog je hteo da njen život je odveden na neku bolju stranu, što znači nikom ne sudite, već pokušajte koliko bilo da razumete. Imate pravo da nekog volite manje, nekoga više, ali nemate pravo da nikom sudite osim Svevišnjeg gore. Stoga, zvezde nam nekad kroje sudbine, diktiraju kurs, ali ja kao neko ko je astrolog gledam sa više distance, a neko ne može da gleda sa više distance i stvarno mi je žao što tako znaju površno da gledaju na stvari. Ja sam ovde astrolog da posvetim još jednom, a ne neko ko će da ide njima u zlaku. Već pričat će onako kako realno vidi situaciju, kao što sam i od samog početka, i neću dozvoliti da niko utiče na moj rad. Stoga, hvala na pažnji i sa mirom Božjim nastavite da boravite ukoliko želite. Eto, toliko.